Gospodin Ilić, ponovo smo ovdje ispred zgrade sindikata. Najprije nam recite zbog čega se okupljate, gotovo, eto, periodično se okupljate ovdje. Koji je povod vašeg okupljanja? Povod je, Progres nam je dužan 17 plata. Pojavlju se raznorazni kupci ili već, evo sad smo bili na Senjak, ovoliko ljudi. Kran su nasilno isekli, sogorili, isekli. Zvali smo i sud, i inspekciju, i miliciju, sve je bilo zaustavljeno je trenutno, pa ćemo vidjeti šta će dalje. A ti kranovi su sve radnici, znači usmerili sudsku presudu na kran, na objekat, na ona i tako dalje, i tako dalje. Znači, na Progresom imovinu, pokretnu i nepokretnu. Da li je to zapravo ona imovina na osnovu čije biste i prodaje naplatili svoje potrebe? Upravo tako, baš tako. Ta imovina je koju bi mi trebali te plate da uzmemo. Međutim, to se nasilo nosi. Znači, stvarno... Da se to dogodilo u Senjaku na gradilištu? U Senjaku na gradilištu se pojavljaju 6 firme. Kran su skinuli u subotu. Kamionom nasilno su ga, znači, soborili. Sad smo bili ovi inspektori, bili ovi privredni kriminali i tako dalje. Za sad trenutno miruje se dok se ne donese, znači mi trebamo i suda odnesemo rešenje da je to naše. Oni treba da donesu, međutim oni za ovaj kran nemaju rešenje, sad su pokazivali rešenje, nemaju za ovaj kran. Pa ne znam, ako ga ne nabave, pošto je to sve 7-8 firme, u njihov krug su 7-8 firme. Ako ne budu u toku noći da kran prodali... Dakle, ostaje da se vidi da zapravo pravosudni organi ponovo donesu odluku, je li tako? Da, mi ćemo sada ići u sud, posle ovog okupljenja idemo u sud, uzmemo, da damo zahtev, da nam se da vidimo šta je naše, šta je Progresovo, znači svaka presuda i da se zna, znači da je kran Progresov, da je to Progresovo, da je to su nam tražili iz privrednih kriminala.